dobra strana su zato što imate, recimo, dobre zarade na brodovima. Jedna loša stvar što ste na neki način odvojeni od svoje porodice za to vreme koje provodite na brodu, razumete? A zato imate dobru zaradu, kad budete na slobodnim danima možete svoje porodice priuštiti mnogo više nego ovi koji su na kopu, bar to je neko moje shvatanje, razumete? Ja svako slobodno vreme provodim da provedem i decu i suprugu da odu da vide, daž. Dobre stvari kod ovog našeg posla su te što je zanimanje dobro plaćeno i što posla uvek ima. Znači, zanimanje je deficitarno, zato što mali broj ljudi ostaje na brodu zbog prvo teških uslova života i rada na brodu. Ne mogu svi da, pogotovo kad dođe dečak od 19 godina, 18 godina, pa ostane po 3-4 meseca na brodu, pa dođeš kući pa te zaboravi drugovi, zaboravi te devojke i tako dalje. A onda tu dolazi do nekih lomljenja i ljudi napuštaju. Pogotovo što ti dolaziš u sredinu gde su ljudi i stariji, gde su ljudi koji su godinama na brodu, koji imaju taj neki sistem rada, kao što je recimo nekad bio u vojsci, dok se vojni rok služio. Tako da neko otpadne, ali većina mladih ljudi ostaje. Pa mane su, kao što sami znate, odsutnost i to je to je najveći u principu problem, manjak vremena sa društvom, drugarima, devojkama, izlazak. A prednost je što putuješ, što vidiš razno razne gradove, razno razne ljude ovde. Naprimjer, svaki čovjek je različit profil za sebe i dosta naučite vi od njih i oni od vas. A prednost je, kažem, znači to samo što vidiš i što je, pre svega je dosta plaćan posao. To je, ja mislim, da sve zanima, pogotovo ove mlađe generacije, da ima i pozitivnih, a ima i negativnih. Stvarno malo odvojenost od porodice i to, ali to se vremenom, ja sad recimo ne bih mogao da radim svaki dan da idem na posao od 6 do 2. Ja sam navikao, dođu mesec dana radim ovde, tu sam, posle kad odem kući, onda sam slobodan. A to malo odvojenost od porodice, žene, dece normalno sad. Za mlade to i nije toliko bitno. Oni će da vide mnogo toga više nego što bi im značilo da sede u Beogradu ili sad već dvije.